Gospođo Vlo, molim vas, hodite bliže. Bliže? Da, hteo bih nešto da vas pitam. Izvolite, Monsije Šabanon. Vi ste se, koliko znam, dva puta udavali. Da, gospodine, moj pokojni muž je bio... Znam, kazali ste mi, bio je vrlo dobar čovek i ovaj drugi je također dobar čovek, ali nije o tome reč. Hteo sam da vas pitam, šta biste vi radili kad bi vaš pokojni muž ustao iz groba? Pa za Boga, gospodine, otkud vam ta ideja? Ja ga zaista sanjam u poslednje vreme. A nemojte se uznemiravati, gospođo Blo, ja vam garantujem da on neće ustati, ali pretpostavite da on nije umro, već da ste vi bili u zabudi. Ali, Monsije Šabanon... Dakle, on je umro. Ja sam ubeđen u to da je on umro. Ja vam čak i garantujem da je on umro. Ali ipak, pretpostavite da je živ i da se, recimo, sad... pojavio. Ali to ne može biti, ima već 7 godina. Ma znam ja da to ne može biti, ali vas molim, pretpostavite. Evo, pretpostavite za moju ljubav. Ako je za vašu ljubav, onda dobro, neka dođe. Vrlo dobro. Dakle, dođe vaš pokojni muž i zatekne vas udatu za vašeg drugog muža, gospodina Bloa. E, šta biste vi radili u takvoj situaciji između dva muža? Oh, bože moj, pa nije ni to baš najgora situacija imati dva muža. Ali kad svako od njih traži da ste samo njegova? Ne znam. Najviše što bih mogla to je da obećam svakom od njih da ću biti samo njegova. Znao sam, nije trebalo ni da vas pitam kad sam unapred znao da žene ne umeju drugačije rešenje da donesu. Hvala, madam Vlo, hvala. Samo sam to hteo od vas da čujem. Samo to i ništa više. A vi, vi ste sigurni da on ne može ni u kom slučaju vaskrsnuti? On nije poginuo u ovom ratu. Ne, za Boga, umro je još pre 7 godina. Onda budite bez brige. Janči vam da se neće vratiti. Dobar dan, Monsije Šabanon. I da me niste pozvali, ja bi obavezno svratio, jer ovo je zaista interesantno. Pobeći iz nemačkog grobstva na taj način, pa to je... Tiho, Monsije Kazimir. Tiho, čuće nas neprijatelj. Lezen mi? Ma fam. Gospodja? Polako, objasnit ću vam sve. Vidite, iako mi žena nije neprijatelj, ipak je pitanje kako će se ona ponašati kad čuje novost o kojoj ste vi počeli tako glasno da govorite. Dakle, gospodja još ne zna. Vidite, moj mladi prijatelju, ja sam u vrlo teškoj situaciji, u alijansi ili antanti koju predstavlja moj brak. Jedna strana je neutralna. A to ste vi? Ta nisam to ja, nego moja žena. Ona? Gospodje, izgleda da ima tako mnogo temperamenta. Slušajte, prijatelju, da nikad više pred mužem ne govorite pohvalno o temperamentu ženom. Da li vam je to jasno? Jasno, Monsije Šabanon. Pardon. Uostalom, ja sam pogrešno kazao. Ta sila, odnosno moja žena, nije u stvari neutralna, ali ona između dve zaraćene strane neće znati kuda bi. Dakle, vi ste mi potrebni. Ali otkud vi znate o celoj stvari? Otkud? Pa iz novina, iz rubrike Ne očajavajte nikad. Ne désespérez jamais. Opširno je opisan ceo događaj, to jest kako se čovek uvuka u pijanino. I to naše novine nazivaju herojstvom. Uvući se u pijanino koji je ekspedovan u Švajcarsku i tako pobeći iz nemačkog grobstva. Ne nazivaju herojstvom, ali se dive originalnosti ideje. A šta bi oni hteli? Jedan štimer klavira nije se mogao uvući u kasu. Na tu bi ideju mogao doći samo kakav blagajnik, a štimer se uvuku u pijanino. Za mene je to sasvim prirodno i sasvim razumljivo. Zar gospođa nije čitala? Psst. Od juče, gospodine, ja čuvam stražu ovde da ne bi neko doneo tu vest ili da od nekud ne naiđu novine sa famoznom rubrikom Ne désespérez jamais. Vi ste još juče znali? A razume se, stigao je telegram upućen mojoj ženi. Evo, pogledaj. Dajte. Stigoh na sveto francusko zemljište. Stop. Sutra veče u tvoj zagrljaj. Stop. 1000 poljubaca. Stop. Gistav. Stop! Vrlo dirljivo. Čega tu ima dirljivog? Kad se čovjek spase nemačkog grobstva, on završava telegram sa spremi dobru večeru, a ne 1000 poljubaca. Da, ali znate kako je? Nežan muž. Čiji muž? Pa vaše žene.
Pre svega, on nije muž moje žene, nego sam ja muž njegove žene, ili zapravo njegove udovice. On je poginuo na Marni. Ali vidite da nije poginuo. Šta se to mene tiče, to je njegova privatna stvar. On je, prema zvaničnom izveštaju, poginuo na Marni 9. septembra 1914. godine i slava mu. Ja sam se, pravo da vam kažem, uvek pitao šta je vama trebalo da se ženite ratnom udovicom. Mirnodopske udovice su mnogo pouzdanije. A objasnit ću vam i to. Pre svega, gospođa mi je dugovala 2 godine kirije, a to predstavlja čitav kapital, u ovom slučaju pravi miraz. Da, miraz koji ste vi njoj doneli. Ali znate, nije to jedini razlog zbog kojeg sam stupio u brak. Nije? Pa ne, malo pre sam vas prekoreo, a sad vam moram priznati i njen temperament. Ništa nije opasnije za vlasnika kuće kad kirajčika nema da mu plati kiriju, a ima temperament. Da, to je opasno. Pa onda još udovica, zvanično priznata kao udovica jednog heroja. Kako sam ja s ponosom govorio, prvi muž moje žene poginuo je herojski na Marni. I sad zamislite, on stiže večeras ili možda sad za koji čas. Pa zamislite samo tu situaciju i tu nepriliku moje žene koja će se naći između zaraćenih strana. Šta mislite, dragi moji prijatelju, šta bi se tu moglo učiniti? Pa ne znam da vam kažem. Koliko se sećam, gospođe Gistava neobično volela. A nije ovde reč o simpatijama, već o situaciji. Pa lepo, onda pokušajte da se objasnite s Gistavom. E pa to sam upravo i hteo da vas zamolim, Monsieur Kazimir. Vi ste Gistavov prijatelj. Da. Od istog ste zanata. Oprostite! Ja sam pijanista. No, dobro, pa ipak bavite se sličnim poslom. Pijanino koji vi pokvarite, on popravlja. Uglavnom, hoću da kažem, bliski ste jedan drugome. Pa? Pa vidite, ja sam došao na jednu ideju, ali da to ostvarim, potrebna mi je vaša iskrena saradnja. Dakle, poverit ću vam svoj plan. Pazite, u vas, nadam se, mogu imati puno poverenje. Pa vi mi dugujete 3 meseca kiriju. Molim vas, ako je to razlog, pa nemojte. Izvinite, nisam hteo da vam prebacujem. Naprotiv, ja razumem, muzika se ne ceni dovoljno za vreme rata. Sada su na ceni neki drugi instrumenti i drugačije note. Ja to sve razumem i zato vam, vidite, tolerišem neplaćanje kirije. A to je, dozvolite, već neka usluga i prijateljstvo, jel? Da. Prema tome, mogu računati i na vaše prijateljstvo, zar ne? Uvek, gospodine Šabanon! Dogod stanujem u vašoj kući. Dakle, poverit ću vam svoj plan, jer pokojnik i stav može svakog časa naići. Da li znate kad stiže taj voz iz Liona? U 6:48. Šta? Pa ostaje, dakle, vrlo malo vremena. Dobro. Tako mnogo posla. Čujte me, dakle, potrebna mi je jedna od onih vaših prijateljica. Vama je potrebna. Ne meni, Bože moj, nego, ne meni, nego za njega meni. Da. Razumem. Samo pazite, to mora da bude lepa devojka i mora dobro da zna svoj posao. Zato ne brinite. Moj je plan da ona zavede pokojnog Gistava tako da se on još pri prvom susretu kompromituje pred svojom ženom. Odnosno pred mojom ženom. O, pa za taj posao bih vam preporučio Mademoiselle Nanette Dosset. Ona je vaspitavala čitavu našu generaciju, tako da bi mirne duše mogla postati član regrutne komisije, ako me razumete što hoću da kažem. A da li će ona hteti da dođe ovde? Ovde? A madame Šabanon? Ma sve sam ja smislio, sve do sitnice. Sedite, molim vas, ovde, Monsieur Kazimir, sedite i umočite pero. Da potpišem priznanicu za kiriju? Ne, nešto drugo. Pazite... Ja ne smem da napišem pismo, jer bi mi žena poznala rukopis. Pišite, dakle, to što vam ja budem kazivao. Važi. Evo ako, draga Marta. Marta. Tvoja tetka Adela i ja. Adela i ja. Krili smo jednu stvar koja sad već mora biti javna. Mora biti javna. Jeste javna. Tetka večeras očekuje prinovu. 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 I ja ne bih želeo da budem sam kraj nje. Sam kraj... Nje. Jeste napisali? Jesam. Čim primiš ovo pismo, odmah i neizostavno dođi kod nas, tvoj teča Arsen. Teča Arsen. Tačka.
tačka. Tako. Sad ispišite još iz polja adresu moje žene. Dobro. I onda ćete svratiti u prvi poštanski biro i poslati ga. Razumete? Ne baš. Ta tetka u stvari ne očekuje nikakvu primu, ali stanuje čak kod stanice Saint-Lazare. I moja će žena morati dode k njoj čak tamo. A kad se vrati, zateći će svoga muža, onog drugog, odnosno onog prvog, a upravo svog pokojnog muža, zateći će, dakle, u zagrljaju gospođice Nanet Dose. Jel vam sad jasno? Misije Šabanon! Paklen plan, paklen plan! Samo čujte... Da ja tu ne vršim neku ružnu stvar. Ma kakva ružna stvar. Prvi put vam se u životu dala prilika da potpomognete održanje jednog braka. I prvi put vam se u životu dala prilika da ne platite tromesečnu kiriju, a vi to nazivate ružnom stvari. O ne, Monsieur Chabanon. Nikako ne. E, onda odmah idite. Odmah, pošto je tu na uglu, ako ga sad bacite, pismo će za 20 minuta biti ovde, a za to vreme i gospođica Nanet Dose treba da je ovde. Ništa ne brinite, Monsieur Chabanon. Dobit ćete i pismo i Nanet u ispravnom stanju. Doviđenja. Doviđenja, Monsieur Kazimir. Marta, vi se večeras ne date videti. Pokloniti meni malo vremena. Pa niste bili sami. Mislim da je neko bio kod vas. A da, bio je onaj pijanista sa četvrtog sprata, Kazimir. O, pa je li donao kiriju? A ne. Svratio je da mi ispriča jednu neobičnu novost koja se desila u njegovoj porodici. Zamislite, molim vas, on ima sestru udatu za jednog krojača, koji je kao vojnik junački poginuo na Marni. Na Marni poginuo je i slava mu. Njegova žena ostane udovica i pošto je prošlo izvesno potrebno vreme, ona kao pametna žena uvidi da je u ovako velikom metežu vrlo pametna stvar ne biti bez muške glave u kući i ona se, kao što bi to svaka razborita žena uradila, uda. Ali tek sad nastaje roman. Da? Schneider zapravo nije poginuo, kako su zvanični izveštaji tvrdili, već je bio samo zarobljen. Pa zar si to može desiti, za Boga? Ne može. Mislim, to se po pravilu ne može desiti, ali eto, desilo se po izuzetku. I što je najlepše, taj Schneider nađe na jednoj nemačkoj željezničkoj stanici gde je radio pijanino spakovan u sanduk i upućen u Švajcarsku. I zamislite, taj nesretnik dođe na originalnu ideju da se uvuče u pijanino. Da je moj pokojni Gustav zarobljen, on bi došao na istu ideju. Čudno, a to kako ga dobro poznaje. Dakle, Schneider, spakovan u pijanino, stigne u Švajcarsku i otuda razume se u Francusku. I dođe svojoj kući, gde zatekne svoju ženu udatu i šta mislite, kako je postupila sestra gospodina Kazimira Ibera, pijaniste? Pa, ne znam. Onako, Marta, kako bi postupila svaka pametna i razumna žena. Dočekala je ljubazno svog pokojnog muža i rekla mu, mi ćemo ostati prijatelji i više nego to, ali moj muž, u kome mi se svojstvu vi sada predstavljate, poginuo je junački na Marni i slava mu. Ali za Boga, time što je žena u zabludi zaključila novi brak, ne može ni u kom slučaju biti poništen brak koji već postoji, mislim, kad je muž živ. To zavisi od žene. Ja sam konsultovao jednog advokata koji mi je rekao da bi i vaše gledište moglo biti opravdano, ali to ipak zavisi od žene. Vi ste konsultovali advokata? Mislim, to je onaj gospodin s kojim ste sinoć onako poverljivo razgovarali, jel? Da, onaj gospodin, vrlo renomirani advokat. E, to ne razumem. Zašto vi konsultujete advokata? Ja? To jest, ne ja, pa razume se, ne ja. Šta bih ja imao da konsultujem advokata? Gospodin Kazimir Iber bio je juče kod advokata. On ga je konsultovao. Pa njega se i tiče, zbog sestre. Zašto bih se ja uopšte petljao u takve stvari? Gospodine Šabanon, vi ste nešto zbunjeni. Mislim, vrlo ste zbunjeni. Ja?
Ja zbunjen? Ma ne, ne, ma ne. Pa jeba, ja ne nalazim nimalo da sam zbunjen. Šta bi imao mene da buni slučaj sestre gospodina Kazimira i Bel? Pa ne znam, ali vi kao da nešto krije. Ja? Stanite! Ma da nije? Nije. Ma, Bože moj, da nije? Nije, nije. Ma da nije u pijaninu bio Gistav? Nije, nije, nije! Nije! A ne mogu valjda dvojica da stanu u pijanino. Kazao sam, bio je Schneider i pošto je on ušao u pijanino, to je Gistav možda ostao da čeka ekspediciju kakvog drugog pijanina. Ostao da čeka? Pa to, gospodin Šabanon, pa to zna, to znači da je... Gistav je živ! To je njegova stvar ako je živ. Mi se u to nećemo mešati. Nikad jedan Schneider ne bi došao na ideju da se uvuče u pijanino. U pijaninu je samo Gistav, kao kod svoje kuće. Gospodine Šabenon, ja trhtim od uzbuđenja. Nemojte dalje kriti, molim vas. Ne razumem zašto biste vi imali da drhćete od uzbuđenja. Kad dođe, reći ćete mu, prijatelju... Dakle, živ je, živ je, pa on se spasao! Jeste, živ je. On se spasao. I pošto me vaša nepokolebljiva ljubav prema meni obavezuje iskrenošću, evo vam telegram koji je juče poslao. Stigoh na sveto francusko zemljište, stop. Sutra večer u tvoj zagrljaj, stop. 1000 poljubaca... Stop. Pa to, gospodine Šabanon, znači, to znači, do dana stiže. Ako putuje kao putnik, ali ako putuje kao bagaž... Kako kao bagaž? Pa u pijaninu. Gospodine Šabanon, on danas stiže. On večera stiže. Ma on sad stiže. On je možda već stigao kao bagaž, a ja ga nisam dočekala. Slušajte vi, gospođo Šabanon. U ovakvim trenucima moramo biti pribrani i pametni. Vi znate da Gistav nije više vaš muž. Advokat koga sam konsultovao misli da sam ja vaš muž, a to isto mislim i ja. Pa, dobro, ja to priznajem, monsieur Šabanon, ali dozvolite da se ja ne mogu ni njega odreći. To ne može biti, madam. Ne može. Ja nemam ništa protiv da se pokojni Gistav lepo i ljubazno dočeka. On to zaslužuje i kao francuski vojnik i kao mučenik, ali oni 1000 poljubaca iz njegovog telegrama imaju da otpadnu. I vi imate njemu da kažete isto kao sestra gospodina Kazimira i Bera. O ne, molim vas, samo to ne. Vojnik koji se hrabro borio za Francusku, koji godinu i 4 meseca čami u ropstvu, koji se odvažio na tako smrtonosnu avanturu, ne bi opet mogao videti svoju otadžbinu i svoju kuću. Vraća se! A kod kuće zatiče ženu koja ga je zaboravila. Je li francuski vojnik zaslužio da mu francuska žena učini to razočarenje? Ja vas molim, gospodine Šabanon, učinite mi bar toliko. Nemojte reći Gistavu da sam se udala za vas. Neka vas ovde zatekne, eto, samo kao svog prijatelja. Ja? I da mi uđe ovde slobodno, nerazočaran u sva svoja prava? Jeste li to hteli reći? Ne mislim to. Ali mislim da mu bar taj prvi trenutak dolaska učinimo prijatnim. Evo, ja ću mu reći. Dajem vam časnu reč. Nemojte mu zagorčavati prve trenutke radosti, dobro, molim vas. Dobro. Ali dok mu ne kažete, vi ćete izbjegavati da budete s njim nasamo. I uopšte izbjegavat ćete sve preteranosti. Izbjegavat ću. Dajete mi reč? Pa naravno, izbjegavat ću sve. Sve što se može izbjeći. Gospodine! A šta je za Boga? Gospodine! Dođevala, to smo već čuli. Dalje. Gospodine! Slušajte vi, madame Blo. Izrecite odmah jedno za drugim 7 puta. Gospodine, a onda pređite na stvar. Gospodine! On! Ko? Pokojnik! Oživeo! Vaš muž! Ne, nego pokojni gospodin Gistava. On! Stigao je! No, sa malo manje temperamenta, molim vas! Odoh na ulicu da ga dočekam! Ja, Gistava, stigao je! Kako se to moglo desiti, za Boga, gospodin Šabanov? Pa tako, gospođo Blo, može. Jeste li vi odista sigurni za mog pokojnog muža? Više nisam. Mislim čak da i on večera stiže vozom iz Amijena. Moj muž!
A idite, dođavala! Nećete me da sad i vi da mi padate u nesvest. Za Boga! Zato ja njega neprestano sanjam ovih dana. Milostivom Bogu, kad sam najzad ugledao svoju kućicu i svoju ženicu. A sad, odi ovamo, ženice moje. O, ženice moje, o, uzdate u svojoj kućici za glim. Dobroveče i dobrodošli heroju Francuske. O, Gistave, ovo je gospodin Chavanon, naš gazda koji je prema meni bio vrlo pažljiv za vreme tvog odsustva. O, hvala vam neizmerno, gospodine Chavanon. Dobroveče. To je bila moja patriotska dužnost, gospodine Protopopov. O, no, jeste li se nadali da ćete me još koji put videti? Ne, ne, nikako. Mi smo se pouzdano nadali da vas više nikada nećemo videti. O, da, da, bio sam mrtav, ali eto me, sirota moja Marta, koliko je morala propatiti. No, možeš samo misliti. Ali sve mu dođe kraj, il ne foža me desespere. Odi, Marta, da te nagradim za tvoje patnje. Ne, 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 stanite, stanite, Gistav, stanite, stanite, prvo da nam ispričate tu interesantnu istoriju vaše života u pijaninu. Ali pričat ću vam, ali ja, to je duga priča, vrlo duga. Toliko bolje, što duža, to bolja. Pričajte nam, ajde. Dobro, dobro, uvukao sam se u pijanino. Eto, to je sve. Uvukao sam se u pijanino i to je to. A ko se ne bi uvukao kad zna da će ga to vratiti u otačbinu, u zagrljaj svoje mile ženitve? Čekajte, stanite. Niste mi rekli, da li je bilo dovoljno mesta u pijaninu? Zar sam ja to pitao kad sam znao da ću stići u zagrljaj moje i Marti? Mm. Stanite, prijatelju, stanite. Pa ostavite se već jednom ljubljenja. Ima i za to vremena. Sedite ovde da popijemo čašu vina, pa da nam detaljno ispričate o svojoj avanturi. Oba, to ćemo docnije, msije Chavanon. Sutra, preko sutra. Umoran sam, verujte. Jedva čekam toplu večeru. A posle večere toplu postelju i nakon toga toplu ženicu. Stanite. Mrsje proto, stanite. Pa vi ne znate. Šta to? Po policijskoj naredbi u Parizu stanovništvo ne sme leći pre 11 časova. Ja, zašto? Zbog eventualnog dolaska cepelina stanovništvo mora biti na nogama. Ali otkud to? Pa sinoć to nije bilo. Od danas! Ta naredba stupa na snagu danas. Uostalo, znate šta, gospodine Chavanon, vi ostanite budni za nas, a mi ćemo leći ako ustreba. Lako ćete nas probuditi. Što ste se dobro setili. Dakle, draga moja Martice, ja idem u naše kupatilce, a ti pođi sa mnom da me malo poliješ. Hteo bi malo da se umijem. Do ujutru, gospodine Chavanon! Marta, Stanite, Marta. Vidite. Pa šta rade?
Pa vidite šta rade, pa... Znate, gledao sam jednom u pozorištu komad u kome on u onoj sobi tamo muči ljubavnika, a ona pati u ovoj sobi. Toska je tače, toska. Pa ne ličim ja vama, msije Kazimir, na tosku. Pa s tom razlikom, msije Šabanom, što se ne bi moglo reći da Gistav baš muči vašu ženu. Gospodine Kazimir, hodite, mademoiselle, na ned gore i gubite mi se s očiju s mesta. Kako vi kažete, msije Šabanon, želim vam mnogo... Gospođo, šta je za Boga, gospođo Blo, šta je? Pismo, gospođo. Za mene? Ne, nije nego za gospođo. Izvolite. To nije moguće. To je prosto nemoguće. Šta, Bašer? Gotova me i sramota da ti kažem. Šta? Zamisli, moja tetka Adela, žena od 52 godine. Da? A više od 30 godina udata. Da? To je prosto neverovatno. Ali šta za Boga? Tetka Adela se porađa. I to večeras. Sad! Ulala! Možda ti nisi dobro razumela pismo, možda ti javlja da ima rđav stomak. Ma razumela sam, porađa se, evo, vidi pismo, pogledaj. Nemoguće! U tim godinama, pa to je prosto za podsmeh. U 52. godini! Strašno! Ali zašto se čudite, zašto? Zašto ne bi u doba cepelina, sumarena, tenkova i topova mogla da se poredi jedna tetka od 52? Pa bar da je čekala da se zaključi mir. U tim godinama u kojima je gospođa tetka, ne čeka se ni sekund, dragi prijatelji. I zašto te izveštava o tom svom skandalu? Ma zove me da odmah dođem. Sama je. Sada da dođeš? Da, sada. Piši joj, neka stvar odloži za sutra. Ali, monami, ipak je lakše vama odložiti večeru za sutra. Ali ja na nju mislim godinu i 4 meseca. A vaša tetka na ovo misli 52 godine, ako nema i više. Ostalom, ja neću da se mešam u celu stvar, govorim samo kao prijatelj. Ali ako je ta tetka gospođu Martu čime obavezala, je onda... Pa jeste, zaista. Stvarno, ona mi je mnogo pomogla i ne bih smela da budem nezahvalna. Znam, Mašer, znam, ali zašto baš danas? Zašto nije izabrala neki drugi dan? Ti ćeš sad otići i ostaćeš tamo celu noć. O ne, pa čim bude bilo moguće, ma to bilo je u ponoć, ja ću se vratiti. Gospodine Šabanon, vi ćete biti ljubazni da u mom odsustvu pravite društvo Gistavu? Ma da, vrlo rado. Možete mi ga poveriti celu noć. Dajte mi reč da mu nećete ništa otkriti u mom odsustvu. Ali ako on nastavi da vas ljubi tako bezdušno... Dajte mi reč! Dobro, gospođo, dajem reč. O, Gistave! Mašer! Strpljenja! Da? Samo imaj malo strpljenja, molim te. Da! Učini sve što možeš da se stvar što brže svrši, Mašer! Pozdravi tetku od mene i reci joj da Francuska ne traži od nje baš toliko požrtvovanja. A sad, dragi moj prijatelju, možemo profitirati iz ovog slučaja i prijatno provesti jedno momačko večer. Profitirati? I vi to zovete profitirati? Izgledam se li kao putnik kome je pobegao voz ispred nosa? Tako je. Ali ako na stanici ima dobar bife, može se lepo sačekati drugi voz. A gospođa Marta ima ovde u ovom ormanu odlična vina. Slušajte, vi ste odličan rentijer kad tako dobro poznajete svaki kutak u apartmanima svojih kirajđija. Ne, pa to je slučajno. Ovo je moje vino i gospođa me molila da je pozajmim dve butelje za vaš doček. Pa video sam da ih je ostavila baš u ovom ormanu. Izvolite, odlično je. Pijte slobodno dok ne stigne drugi voz. Kakav drugi voz, gospodine Šabanon? Monsieur Proto, kad biste samo znali da je taj voz otškolovao čitavu jednu generaciju mladića,
vi biste se odmah oraspoložili. Ma, o kakvom vozu vi govorite, za Boga? A govorim o jednoj mojoj prijateljici, sa kojom me vezuju malo čvršće veze. Razumete? Evo ga vašeg, pa vi ste pravi obešenjak. I samo da znate, ta prijateljica je sada ovde, u kući. U kući? Da, gore, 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 u mom apartmanu. Čeka me. Kad biste je videli samo... Ma, nešto dostojno momačkog provoda. Pijte, za Boga, pijte, pijte. E, to je lepo, to je, to mi se dopada. U vaše zdravlje, Monsieur Chavanon. Hoćete li da gospođicu dovedem ovde, u naše društvo? Čekajte, čekajte, ali... Ma, volite vi to, Lolo. Jeste, ali... A znam, ja iz oči vam vidim da niste s raskida. A znam, ali prvo veče, pa u svojoj kući. No, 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 ne pretvarajte se. Možemo se prijatno provesti. Kad je putniku hitno da negde stigne, pa mu pobegne ekspres, on se zadovoljava i putničkim vozom, tako? Dakle, u zdravlje, mademoiselle Nanette Dosse. Tako se zove ta obešenica koju ću vam sada predstaviti. Da, da, da. Ali... Zamislite da se vrati Marta. Mislite li vi da je porođaj tako laka stvar kao izvući se iz jednog pijanina? Ništa vi ne brinite. Čekat ćemo mi gospođu Martu sve do zore. Idem, idem da dovedem mademoiselle Nanette. A vi se malo doterajte, da ostavite utisak. Orman sa vašom garderobom je koliko mi se čini tamo, u susednoj sobi. Vraćam se odmah. Jo, Lolo jedna. Izvolite, izvolite, mademoiselle Nanette. Ovde nas očekuje jedan prijatan kutak. Ovo je vaš apartman. Da, da, ali nismo sami. Kazao vam je već Monsieur Kazimir. Imam jednog gosta, željnog ženskog osmeka. A gde je on? Tu je, ne brinite. Nije otišao da pomogne tetki da se porodi. Ne razumem. A nije ni važno, mademoiselle. Tu je on, u susednoj sobi. Doteruje se. Gustav! Gustav! Ovde sam! Izvinite za momenat, samo da se presvučem. O, gospode, koliko je spor. Vidi se odmah da se godinu i četiri meseca uopšte nije presvlačio. Monsieur, vi se nešto ljutite. Ma ne ljutim se, ali ipak zašto toliko dugovlači kad ga ovde očekuje ovako prijatno društvo? Ali meni u vaše društvo neće biti ni malo dugo čekati, gospodina. Mislite? Ne mislim, ja to znam. Poznajem vas. Mene? Vi, stari gospodin koji ume da ceni vrednost iskusne ženske. Pogađam li? A? Osobito pogađate... Ili povolji da popijemo čašu vina u to ime? No, sa vama vrlo rado. Izvolite, mademoiselle. Bordeaux Superieur, Saint-Étienne. Pa ovo piće vas se baš kvalifikuje. Kao starog gospodina, jel te? Kao iskusno gospodina. A iskustvo je osobina koju mi ženske osobito cenimo. A vi, obešenjače, jedan izgleda da imate mnogo iskustva. Vi ste odista krasna devojka, Nanet. Imate pouzdano oko za ocenu. Je li vino dobro? Odlično. E pa onda, u vaše zdravlje, Nanet. U vaše zdravlje, monsieur. Čujte sada šta vam iskustvo govori, Nanet. Vino bez poljupca, to je kao kuvana riba bez majoneza. Ja sam navikla da se počinjavam iskustvom. Dakle, pravi majonez. Ali, nažalost, mademoiselle, ja ovde moram da se zaustavim.
jer želim da vas upoznam sa mojim prijateljem, onim tamo u sobi. Gistav! Gistav! Dolazim, gospodine Šabanon, samo da pritegnem pantalone. O, masje Šabanon, taj tamo u sobi, to je jedan pueli. Da, interesuje vas? Ne. Što bi me interesovao on kad ste vi tu? Pa možda kao Poli. O, i vi ste Poli, zar ne? A ja se te časti, nažalost, moram odreći u korist ovog tamo koji se zavuku orman kao pijanino. Pijanino? Da. Da, ima ljudi, znate, s navikama da se uvlače u ženska srca, a ima ih i s navikama da se uvlače u pijanino. Šta mislite, šta je navika starog, iskusnog gospodina? No. Nemojte biti neskromni, monsieur Šabi. Priznala sam vam već da ste neodoljivi i to vam je dosta. Neodoljiv? Kako volim to da čujem. Ponovite, molim vas, još jedan put. Neodoljiv. Ponovite. Neodoljiv. Što volim da čujem to više puta, mnogo puta. Neodoljiv. Još, neodoljiv. Još, oh, još. Vi još, ste Šabi. Još. Neodoljivi. Ja. Vi ste Pueli iz pozadine. Onaj što neustrašivo uskače u ženska srca. Na bajone. I nama ženskinju ne ostaje ništa drugo, dodići ruke i uzviknuti kamarad. Tek sad osjećam kako je pobeda slatka stvar. Ali za pobedu treba municije, masje Šabi. Zar sumnjate? De municion! De kanon! Na net! Šabi! Na net! Vi, Šabanon, vi! Dobro veče. Zar se tetka već porodila? I vi još pitate! Je li muško ili žensko, tetka? Rodila sam blizance, monsieur Šabanon. Rodila sam dva svedoka koji su vas evo ovde zatekli in flagranti. Tetka Adela, stvarno mi je milo da ste se tako brzo oporavili. In flagranti, gospodine Šabanon, artikal 304. A i vi ste ovde, tečo, milo mi je, baš mi je milo. Da, gospodine Šabanon. Došao sam da tražim objašnjenje. Molim vas, teča, dozvolite da mu ja kažem. Ne, ja imam da mu kažem. Meni ima da odgovaram. Ali ja sam oklevetan. Ja sam kompromitovana. Ma ja sam prevarena, sramno prevarena. I čime pravdate, gospodine, tu bezočnu drskost što ste izmislili da mi se tetka porađa? I na osnovu čega ste, molim vas, mogli tako šta izmisliti? Ja za to ničim nisam dala povoda, a ni moj Arusen. Tako je, dušo. Ja ću ga tužiti za klevetu, jer smatram da je kleveta za mene, da je moja žena kadra roditi dok sam ja živ. Ma sram vas bilo, Šabanon. Napisali ste lažno pismo. Falsifikovali ste moj potpis. Falsifikovali ste moj porođaj. Sramota. Nisam ni znala da u porodici postoji takav kriminalan tip kao što ste vi. Što se mene tiče, monsieur Šabanon, ja sam vrlo blagodarna za ovu bezobzirnu šalu. Ali zašto? Prvo, dali ste mi priliku da svojim očima vidim koliko ste vi čestit muž. I to u prisustvu dva svedoka. Mi smo, kao što vidite, dobrodošli da prisustvujemo vašem porođaju, a ne vi našem. I drugo, dali ste mi priliku da izađem iz kuće i da čujem ono što ste vi krili od mene, ono o čemu danas ceo Pariz govori i svi listovi pišu.
Ja se ponosim što sam žena Gustava Protoa, heroja Francuske. A ja ću vas, monsieur Chabanon, izvesti iz zablude na sudu, obećava vam. Sram vas bilo, Chabanon, sram. Marta, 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 vratila si se. O, Gustave, moj dragi, Gustave. O, Gustave, naš dragi, Gustave. Tetka, tečo, otkud vi ovde? Zar ste se već porodili? Pa joj, šta se ovo dešava? Ja ništa ne razumem. O, razumećeš, mošer, sve ćeš razumeti. Hajdemo tamo u sobu da ti objasnim, pa ćeš sve razumeti. Da, da, da. A vi, gospodine Chabanon, upamtite, ja imam svoga muža, a taj niste vi. I upamtite, in flagranti delikt 304, kleveta 181. Vidjet ćemo se na sudu. Zbogom, gospodine Chabanon, zauvek i sram vas bilo, sramota! Šabi... Molim, matmozel. Vi ste izgleda zaboravili na mene. A napravili ste mi čitavu tragediju na net. Ali svaka neprijatnost ima i svoju dobru stranu. Ma kakvu dobru stranu, Nanet? Pa vi i ja možemo popiti do kraja ono dobro staro vino, Bordeaux Superieur, Saint-Étienne. Izvolite, Šavi. U vaše zdravlje, Nanet. U vaše zdravlje, Šavi. I zapamtite, sve ima svoju dobru stranu. Ne očajavajte, nikad, Šabi. Ne desespere jamais, moj Šabi, neodoljivi. Nemojte, nemojte. Jo, ne, pa. Ne. Desespere jamais.